Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Nakon što je na kratko boravio u Rajskom vrtu i govorio o odnosu Lune Đegani i Marka Milkovića, Marko Đedović je odmah prenao emotivnom paru do detalja šta je o njima govorio drvet u mudrosti. Rekao sam da se Luna menja na bolje, te da ja ne mogu da tvrdim šta se među njima dešavalo s polja. Nisam ja Marija Kulić, domaćica iz Niša, koja se malo prda. Ja da bih nešto rekao, meni trebaju dokazi, ja ih sad nemam, govorio je Đedović. Svi smo mi grešili da bi bili bolji. Ako je ko platio za svoje greške, Luna je platila, rekao je Marko. I tekako sam platila i plačem svaki dan, objasnila je Luna.